Za mene nema veće časti, većeg ponosa, ali i veće obaveze. Od toga da vodim najlepšu zemlju na svetu. A to nikada ne bih mogao bez vas, bez vaše podrške, bez vaše snage, bez vaše pomoći. I zajedno dobili smo 1.530.000 glasova više od onih koji su pokušavali da nas pobede. Dobili smo prosto zato što narod ne možete da prevarite. Ljudi su dobro videli uvek i u svakom trenutku ko vodi računa o njihovim interesima. I kao predsednik nisam se ponašao i neću se ponašati tako da samo udovoljavam ljudima, već ću da radim ono što je u najboljem interesu za građane Srbije. To znači da se ponekad nećete slagati sa mojim odlukama, ali vam garantujem da ćemo čuvati mir, da ćemo čuvati stabilnost, da ćemo čuvati našu zemlju, da ćemo čuvati i Kosovo i Metohiju i da ćemo brinuti o budućnosti naše dece. I drugo, ono što je najvažnije, to je da u uslovima velike svetske krize pokušamo da čuvajući svoju zemlju ne povredimo nikoga, da pokušamo da sačuvamo duh zajedništva, duh jedinstva i da na svaki mogući način pokažemo koliko smo sposobni da budemo zemlja normalnih ljudi u kojoj nećemo proterivati ni Dostojevskog ni Čajkovskog, a normalno nastaviti svojim evropskim putem. Zemlja u kojoj postoje vrednosti i principi. Zemlja koja će da čuva sebe, ali i druge. Zemlja kojom ćete moći da se ponosite. Zemlja brzih pruga, brzih autoputeva, zemlja zaposlenih ljudi, zemlja ljudi koji veruju u svoje rukovodstvo i u budućnost svoje dece i zemlja koja brine o svojoj deci više od svega, jer bez dece nema nam budućnosti. Beskrajno vam hvala, ne mogu da vam opišem koliko sam ponosan, jer sam dva puta za redom pobedio u prvom krugu. Veliko vam hvala za svu ljubav, za svu podršku. Ponosan na vas, ponosan na vašu Srbiju, na našu Srbiju i na sve ono što smo zajednički uradili, a velika dela tek su pred nama. Sve najbolje želim vama i vašim porodicama. Molim vas da se raziđete, da odete svojim kućama i kiše. To je obično dobar signal. Još jedan put, sve najbolje vam želim, a sigurno i na uspešan način vodit ćemo Srbiju, čuvati stabilnost i mir. Neka živi Srbija, neka živi budućnost i neka žive naša deca. Sve najbolje vam želim. Živela Srbija, hvala vam još jedan put. Hvala mnogo.